Pomaže Bog, dobrodošli u novu epizodu Euroleague Chit-Chata. Evo nas posle utakmice Zvezde i Partizana ove nedelje. Zvezda je izgubila ponovo od ekipe iz Donjeg Dela, od Albe, u gostima, dok je Partizan ponovo pobedio Žalgiris i nastavio tu seriju dobrih rezultata protiv litvanskog velikana. Sa mnom u studiju Šone Miljenović i Marko Boltić. Dobrodošli, dobroveče. Dobroveče. Hoćemo da počnemo, Šone, od Partizanovog puta, odnosno od pobede u ovom kolu. Partizan sada već možda i tradicionalno kreće loše, utakmice na domaćem terenu i kao da mazohistički sebe gura u neke probleme i da dokaže da može da okrene. Ovo je već šesta utakmica od teh devet pobjeda koje je na domaćem terenu Partizan ostvario, da je napravljena posle preokreta, odnosno minusa, dvocifrenog minusa. Žalgiris je utakmicu počeo onako, pošto kažu, školski, planski, sve im je polazilo za rukom, 15-4 u jednom trenutku, mislim, sredinom prve četvrtine. Nakon toga se pojavio PJ Dozier i mislim da je vezao 14 poena. I čini mi se pokrenuo Partizan i preokrenuo utakmicu. Jeste, Dozier je bukvalno držao Partizan u prvoj četvrtini, jer u napadu Žalgiris je bio defanzivno izuzetno čvrst, nije davao Partizanovim bekovima da lako uđu u kretnje koje su želeli i ostalo je bukvalno Dozier jedan na jedan iz 4-5 situacije kada je bacio teški šut preko ruke, ali sve je bilo izređeno, sve je bilo košarkaški, ništa nije bilo sada da je on bacio pa da je ušlo slučajno, nego sve je bilo na vrhunski kvalitet 1-1. Ta druga petorka Partizana je malo više bila defanzivna, s njom se posle krenulo u drugom poluvremenu očigledno. Ova prva petorka Partizana je onako napadački verovatno najbolja Partizana, ali na otvaranju utakmice u toj čvrstini kada ekipe mogu da potroše male faulove, prosto ekipe spremne na to i spremne su da žrtvu nekog igrača. Danas je počeo momak sa brojem 9, Giedraitis na Panteru, uzmemo dve žive lopte, ali jasno da mu samo to bio zadatak. Tako da, očigledno i trener Bradović uvidio da tu neke stvari treba da promeni i da možda meni se to recimo dopalo otvaranje u Atini. U smislu čvrstine, u smislu malog broja poena i onda nekako uvedeš utakmicu u neki ritam koji tebi odgovara ovo danas. Uvijek je pitanje da li ćeš da stigneš, da li će nekoga da krene, danas je dobro da krenulo. I to je krenulo na vreme. Da, i krenulo ga nevjerovatno kao što ga nikad nije krenulo ove sezone, ali opet Partizan je dao 45 poena uz samo 2 poena Pantera u prvom poluvremenu, tako da. Ono što je glavni utisak je da Partizan ima jako puno opcija, jako širok roster, što će biti važno za ovo duplo kolo koje dolazi, gde će se igrati u 3 dana dve utakmice. Partizan ima 15 igrača, gde nije kao da ima u rosteru 15 licenciranih, nego ima stvarno igrača koji mogu da pomognu i treba će Partizanu sledeće nedelje. E, upravo to, prvi put Partizan je ove godine, odnosno ove sezone, imao, odnosno Željko Bradović kao trener, imao na raspolaganju sve igrače, svi su bili zdravi. I onda sad kao tu dolaziš, verovatno ti imaš neka te slatke muke. Kad su svi zdravi, kad su svi sposobni da igraju, neko je morao da ostane van protokola. Ovog puta su to bili Smith, Andjušić i Tristan Vukčević. I taj način, odnosno toliko opcija je doprinulo da može da se vrati brže nego što se to dešavalo u ovim ranim utakmicama. Ma da, mislim, san svakog trenera da ima na okupu sve zdrave igrače, ono što je selektirao na početku, da ih ima u najbitnijim utakmicama, tako da siguran sam da je to jeste težak je deo posla odlučiti se kojih 12, da će taj da bude nezadovoljan i tako dalje, ali manje je teži od momenta kada su povređeni, kad ne možeš da se skrpiš i na treningu, a i da vidiš da ćeš uopšte imati 12 igrača u rosteru. Tako da, što kažeš, one ide duplo kolo, Partizan može da dozira, da tempira, da se dobro pripremi, da kroz trening ne uđe u zamor, a da opet odradi sve što im je potrebno da dobro pripremi te dve utakmice. Ali to je nešto što je sledeći korak. Ono što moramo da pričamo je ovom večeras. Partizan copy-paste utakmice na domaćem terenu. Verujem kada bi rešili taj problem samog početka utakmice da bi izgledao još bolje. Ali moć Partizana ove godine
je ta što na spoljnim pozicijama apsolutno uvek imaju, na, posebno na domaćem terenu, ovaj, uvek jednog izuzetno raspoloženog igrača koji povede ekipu u pravom smeru. Pogodi se momentum. Danas je to bio dožir, kako god. Ne mogu da mu ubodem nikad da. Ime, nikako. Dožir, da. Dožir. Ali videli smo i probuđenog Ledeja, koji zaista znači. Jedan deo utakmice, Trifunović podigao nivo agresivnosti, Kaminski probuđen, dosta igrača se onda nadoveže na to samopouzdanje tog jednog razigranog igrača i nekim svojim doprinosom donesu ono što je potrebno, a to je dva boda i još jedna pobjeda u džepu. Da, upravo to, taj, spomenuo si sad već što sam teo da otvorim kao temu za sledeći deo, to što je Dožije prvo poluvreme, prvu četvrtinu odigrao fantastično, 15 poena, toliko indeks imao, onda je posle drugu četvrtinu, ja mislim 10 poena Ledej. Treću četvrtini Trifunović više defanzivno nego nešto napadački, a onda u četvrtoj četvrtini prvih 8 poena postigao Kaminski, što pokazuje da Partizan individualno ima mogućnost da se tako pokrene, da kažem, individualno da pokrene timski. Ko hoće, da. Sve jedno. Pa jeste, mislim, u zavisnosti od tipa utakmice, protivnika i kako te brane. Danas je Žagiris u drugom poluvremenu dosta preuzimao. Kaminski nudi Partizanu najbolje opcije što se toga tiče. On je neko ko... Jednostavno, on u tim situacijama, da li je na low postu protiv nižih igrača ili svoje visine, on je tu najškolovaniji igrač Partizana i kako rešava situacije, čita i on je kao takav Partizanu neophodan jer Partizan nema u drugim igračima to što ima Kaminski. I sad, defanzivno, znamo svi da ima probleme, to je već ispričana priča, danas je bilo... Nije bilo toliko strašno kako je bilo... Pa nije, da, i bilo ovih hokejaških izmjena u četvrtini, kada Lede i Smajlegić i Kaminski su se rotirali za napad i za odbranu, što mi opet pokazuje da to što mi vidimo je tačno, znači da nije kao ono, na treningu je dobar defanzivno, sad ćemo da ga istrpimo malo, dešavalo smo, nego stvarno je kao loš, znači moramo da ga vadimo na odbranu, ali to što Kaminski pruža Partizanu u napadu, mislim da je jako važan deo i da će tu moći dosta da pomogne, jer on malo sad, ok, malo odbrana, malo nije ulazio, onda uđe na dva minuta protiv Panathinaikosa, pa izgleda i napadački loše, ali... Da, bio je u nekom, da kažeš, ajde, narodski rečeno, kanalu, bio je prvo dve utakmice koje nije igrao, pa onda to i tamo, pa je bio onaj malo žustri razgovor sa Željkom, mislim, protiv Panathinaikosa. Da. I onda kao, ljudi su, verovatno, počeli malo da... Razmišljaju u čemu je problem, gde se izgubio taj Kaminski sa početka sezone, gde je to pojačanje koje je došlo iz NBA lige, koje zapravo se od njega očekuje puno, pogotovo u ovom delu sezone. Pa, meni je delovalo kao da trener Obradović je onako, vaspitna je bila ta klupa, dve utakmice, u smislu nećeš igrati u svakom slučaju. Znači, ne tražimo tebe nešto drugačije, tražimo drugačiju odnos, drugačiju energiju, drugačiji pristup, pre svega defanzivno. I taj deo mora da se popravi, to znaš, to više ne može da... Jer Partizan bez Kabokla u početku s nekim povredama, Kaminski prosto mora da igra. I onaj napadač igra uvek to što treba, to što znam. Ali defanzivno je Partizan trpeo, tako da mislim da je to hlađenje bilo namenski da ga probudi i da mu pokaže šta traži od njega i šta mora da pruža. Tako da već danas je bilo znatno bolje. Da, sad, ono što mi je isto bilo zanimljivo, u prvom poluvremenu Partizan od tih 40, koliko, 5 ili 3 poena, i prvo vojstvo je Partizan napravio u 19. minutu, mali broj asistencija, odnosno veliki broj poena je Partizan postigao iz igre 1-1, što, okej, okay, napadački znamo, a onda bukvalno se pojavljivali svi, Nanel je vezao par poena, Aleks Avramović koji se očigledno polako vraća, u ritam i znači i on, Ledej, Dožira smo već spomenuli, tako da tu Panthers isto bio, nije igrao na svom nekom nivou, ali i dao je neke 4-6 poena u tom prvom poluvremenu. Onako, raznovrsnost je u ovoj fazi verovatno sezone jedno od jačih oružja Partizana. Jeste, možda se vidi u prethodne i ove sezone da u selekciji Željko Obradović traži igrače
definitivno koji u svojim rukama imaju tu individualnu sposobnost rešavanja tih situacija. Pogotovo pričamo o tendenciji Evrolige da se što da se svičuje dosta, da se igra ta odbrana preuzimanja i ovaj potreban je taj individualan kvalitet i na spoljnim i na unutrašnjim pozicijama. Partizan to definitivno ima. U najmanju ruku 4 od 5 igrača na terenu mogu da reše te situacije, što visoki dole na niskim pozicijama na neki način, pogotovo Ledej i Kaminski, a na spoljnim pozicijama da ne nabrajamo, ima ih baš dosta, tako da Partizan izuzetno dobro koristi to svoje oružje i na krilima toga ima i toliki broj pobjeda, pogotovo kod kuće ove sezone. I Partizan je u ovoj utakmici i defanzivno bio dobar. Jest. Čini se u poslednje vreme najbolja odbrana, ajde, za zadnjih mjesec dana, ako ćemo da gledamo. I iskontrolisali su skok, što je često i to umelo da bude problem protiv Žalgirisa, koja je onako čvrsta ekipa, skakački onako prilično dobra. Uspeli su da im zaustave tu njihovu unutrašnju igru. Ulanovas je ono, prvu utakmici u kao nas nije dao poen, večeras opet nije bio, da kažem. Opet je Krenos Smajlegić ono, na pojici tri. Da. I opet su uspeli da ne bude faktor. Mislim da je dao je neki poen, ali ne nešto bitno. Simici, koji je onako snažan, isto je spušten na neki ispod sezonskog proseka, tako da su su dobro odradili taj zadatak domaći zadatak. Pa mislim da Žalgiris odgovara Partizanu defanzivno, jer oni igraju kontrolisano. Jedini koji se tu izveo po nekom individualnom kvalitetu je Evans i on je pravio Partizanu probleme i u prvoj utakmici. A sve ovo ostalo je onako sporo u poziciji gde Partizan može da postavi odbranu, dakle ide pomoć kako brane i to Partizan odgovara. Ono što Partizanu ne prije, mnogo rotacija, mnogo tranzicije, mnogo točenja nazad i to je onda nešto gde Partizan sve ekipe loše brane jer je sve je u punom sprintu, teško je braniti te situacije u ovu poziciju kad može da se namestiš. Pogotovo ekipa koja je Žalgiris, koja nema toliki individualni kvalitet da kažeš da igrači imaju u rukama 20 poena individualno, onda se to već lakše brani i zato mislim da Partizan danas izgleda bolje defanzivno, a i uz povratak igrača koji su bili povređeni, koji su jako važni za odbranu Partizana, Avramović, Trifunović, tako da eto, mislim da je to razlog. Da, sad Partizan, bitna pobjeda, ponovo je u toj play-in zoni, odnosno na 10. mjestu, sa nekoliko ekipa koji imaju skor 12-11. Nije daleko ni od te play-off zone, to je pobjeda 2. Ulazi se u finish sezone, ide duplo kolo, koje je onako vrlo izazovno, protiv Monaka i protiv Virtusa. Dva bitna onako meča i dva velika testa u ovom delu sezone i možda prilika da se napravi dobar uvod u nešto lakši raspored koji nastupa do kraja sezone. Mislim, uslovno rečeno. Ma nema šta, ovo je sad zona u kojoj biti ili ne biti. Mora da budeš pravi, tempiranje forme je završeno, ulog je veliki, svaka utakmica donosi i uzima svašta nešto. Pobjeda bliži si nekom cilju primarnom, poraz te odaljava i onda ulaziš u kalkulacije, čekaš neki gratis poklon od neke utakmice ili protivnika koji ti je tu konkurencija za play-in ili play-off. Tako da, Monaco i Virtus, dve ekipe koje su u dosadašnjem delu sezone u gornjem domu. Monaco, pričali smo, jedna fantastična atletski, nevjerojatno vođena ekipa od strane Mike Jamesa ove sezone. Nisu puno varirali u formi, tako da očekujem jako težak ispit, mislim jako tešku utakmicu za Partizan. Druga utakmica u nedelji je Virtus, ali tako oni su u blagom padu forme, što je bilo i očekivano negde, ali vjerovatno će se sabrati i doći polako vratit će se na ono gde su bili. Pretpostavlja se da će se i Šengelija, koji je glavni igrač, vratiti za taj meč. Šengelija, povredom Šengelija, oni su izgubili tu nit, tako da pokazalo se koliko im je bitan. Verovatno povratkom Šengelije dobit će na opet nekoj stabilnosti, tako da bit će to dva ozbiljna
ozbiljna duela. Da, Šone, a pre toga, pre nego što se krene na taj put, odnosno tu dopunu nedelju, ima i taj uticaj ABA Liga, odnosno derbija, da, koji isto nosi veliki ulog. Partizan juri taj minus. Znači, bez eventualne pobede protiv Crvene zvezde u tom derbiju, verovatno će ostati bez prvog mesta. A to je sve utakmica u toj seriji gde se igra sve na svaka dva dana. Da, baš teška nedelja, uključujući ovaj Žalgiris koji je u petak, što daje Partizanu dan manje za derbija i posle za ove dve utakmice u Euroligi, baš naporna nedelja. I s te strane mislim da je ovo i najbolji trenutak sezone da Partizan ima sve zdrave igrače. Dakle, danas, kao što si rekao, nisu skinuli Smit, Vukčević i Andjušić, a Ponitka, Jaramaz i Balša nisu igrali. Tako da to je šest igrača koji su legitimni u rotaciji, mislim, mogu da pomognu ekipi i verujem da će tako i biti i ove nedelje, da će trebati pun roster. Derbi protiv Zvezde je specifičan moment stvarno za obe ekipe. Najveće pitanje je da li će igrati Teodosić. Mislim da je to ključno u smislu šansi. Najverovatnije hoće, da? Da, u smislu šansi Crvene Zvezde. Uh-huh. Opet ta zadnja loža je vrlo nezgodna povreda, jer misliš da se oporavi, onda ti se vrati. Tako da nadam se da će Teo biti zdrav, jer se videlo, pričat ćemo posle, koliko fali u Zvezdi. Ali derbi, baš me zanima kako će Partizan odgovoriti. Pretpostavljam da će Zvezda braniti slično kao prošli put, sa dosta preuzimanja. Mm-hmm. Pa ćemo vidjeti, Partizan se prošli put nije dobro snašao na to. Vidjet ćemo sad u ovom derbiju, baš me zanima kako će da pripreme, jer će sigurno biti nešto drugačije u odnosu na prošli put. E sad, dobar si šlagvort napravio da pređemo na Zvezdu, koja je napravila prilično loš uvod u taj bitan derbi. Utakmica protiv Albe, jedna od gorih ekipa, da kažemo, među najslabijim ekipama ove sezone. I ponovo Zvezda ne uspeva da dobije ove utakmice protiv takve Albe. I ponovo se čini da Alba, kad god Zvezda nešto poleti, a to se dešavalo i prethodnih sezona, poleti, probudi se neka nada da može nešto da se napravi više, da se ode gore. Alba se uvek nekako tu pojavi da je Čekićem spusti i to se i ovog puta desilo. Naravno, bez Teodosića očigledno je Zvezda imala problem u organizaciji, što 9 asistencija za utakmicu protiv Albe, koja dozvoljava protivnicima prosečno 20 asistencija, je onako prilično dobar pokazatelj. Mislim da i prošle sezone Zvezda posle kupa igrala protiv Albe. Ovdje u Beogradu, da. Da, u Beogradu i izgubila to, a bio je stvarno jako bitan moment. I Zvezda je bila u naletu i ta utakmica je negde možda bila i prekretnica sezone. A evo, ove sezone opet slična neka situacija. Mislim da je Zvezda morala da pobedi. Eto, to je neki moj utisak za spas ove sezone, ali opet ne možemo da se ne otmemo utisku da je stvarno u velikim problemima Zvezda. Ne? Zaista mislim da je od Jaga do Santosa izvučen maksimum. Mislim da stičem neki utisak da on u karijeri neće dostići nivo igranja evroligaško kao što je sad. Bez obzira što je on mladi, što je na početku Evrolige, ali on nije ni planiran da bude lider u nekoj ekipi. Jednostavno, povrede su toliko sputale Crvenu Zvezdu, pogotovo tim pričamo iz nedelje u nedelju o tome, ali ne možemo da ne pomenemo. Jednostavno, ako ti Teodosić vuče celu sezonu i u najbitnijim utakmicama ga nemaš, to je veliki problem. Na sve to, ostao si bez igrača, to jest napustio je klub igrač oko koga je planirano sve da se vrti, to je bio Neipir, Nedović, Rovit, tri spoljna igrača koja su to trebala da iznesu, a četvrti senke da se ima trogodišnji neki ugovor da se tu gradi, da se pravi da dobiješ kao nešto od njega tek tamo treće sezone, on je prve sezone sticajem okolnosti došao u tu situaciju. Njemu svaka čast, ali mislim da Zvezda nema dovoljno i ne dobija dovoljno sa spoljnih pozicija i samim tim manjak kreacije, manjak asistencija, to je uzročno-posljedično, dolazimo do toga da Zvezda ne izgleda dovoljno dobro. Na sve to Zvezda je dozvolila da joj fokus ode.
na napad. Mislim da je Zvezda trebala da traži svoju šansu protiv Albe defanzivno. Nije loše zapravo ni krenula utakmicu, međutim, jako loš procenat za dva, jako loš procenat za tri, neki floateri, neki... To su dosta teški šutevi, na 2-3 metra od koša, nije imala dovoljno hrabrosti da pokuša da iznese to što bi mi rekli do table, ali šta je tu je. Nema kukanja, ideš dalje i dalje, dosta utakmica do kraja, postoji šansa, vata se zadnji voz, ali bojim se da nije trenutno dobar moment, pogotovo ako pričamo da je upitno da li će Teodosić da igra za vikend, da li šta će biti sledeće nedelje, dolazi duplo kolo i tako dalje i tako dalje. Tako da... Da, ajde, igrali ste obojica na istoj poziciji, organizator igre. Pre nego što krenemo na to da Zvezda zapravo nije naučila lekciju, odnosno nije uradila domaći u smislu sličnu utakmicu je odigrala kao protiv Asvela. Solidan početak, onda ulazak u neku jurnjavu, u ritam koji više odgovara protivniku, onda veliki minus, pa onda velika potrošnja da se taj minus stigne i na kraju ostane kratkih rukava. To je moj neki utisak, a to je opet protiv ekipa, jer to su ekipe koje zapravo moraš da pobediš, ako ne svih četiri, sve četiri pobede, makar tri. Ako želiš nešto više od pukog igranja. Zvezda to ni uradila, ima 2-2 skor sa te dve ekipe. To je možda ta neka razlika u odnosu sa ekipama koje je mislila da juri ili juri u borbi za taj play-in. To je jedno pitanje, a hteo bih da mi prokomentarišeš i ti tu organizaciju i tu... kako je to izgledalo bez Teodosića, odnosno sa Jagom, koji čini mi se tu svoju ulogu kao organizator koji može da trči, koji ima te neke kvalitete s obzirom na visinu, nije uspeo da Zvezda nije imala ništa iz te tranzicije koju on često vukao mako. Da, pa njemu izgovara najviše igra u tranziciji. Jagu s tim da Zvezda kada defanzivno nije dobro, onda nema ni tranzicije, onda ulazi u poziciju i napad. Alba je to, mislim, sada je Zvezdu bez Teodosića dosta lakše spremiti defanzivno. Alba ima visoki igrač u reketu da isparira Zvezdi, čak su i veći od njih sa Kumađijem, sa Timanom, sa Vecelom. I tako da, praktično juče iz visoke linije Zvezde i centarske linije, Sam Bolomboja koji je dao 9 poena, niko drugi, ne znam da su dali košti zajedno, Davidovac, Mitrović i Gillespie, mislim da su... Ne znam da li su dali koštvi zajedno, tako da... Ali to ima veze i sa tim što fali Teodosić. Znamo da kad Teodosić razigrava igrača, da ti centri imaju mnogo veći broj poena. Bila zanimljiva... Mislim da je to Darko napisao, naš kolega, da kada Gillespie... Kada nema Teodosića, onda nema potrebe voditi Gillespie na utakmicu, jer kao on je bez njega neupotrebljiv. To se praktično možda i vidjelo i ono pokazalo. Ali, s druge strane, Zvezda Rovit i Luka Mitrović očigledno se traži posle te povrede. Bolombo je, čini mi se, da je i na nekom umoru igra i on isto dosta minuta u kontinuitetu. Čak i Gedraitis koji igra po 35 minuta zadnjih mjesec dana. Imao je ne baš sjajnu utakmicu, to sve nije slučajno, jer prosto ne možeš u tom kontinuitetu da igraš dobro uvek. A jeste, mislim, Zvezda se juče puno tražila i sa petorkama i iz polja i unutra, od toga šta im treba u napadu, šta im treba u odbrani, nikako ne mogu da sklope prave petorke usled povreda. Da. Sa Jagom Zvezda juče nije htela da preuzima, jer Alba ima ozbiljnu prednost ako bi Zvezda preuzimala dole ispod koša, jer, kažem, ima visoke centre. Tek u drugom povremenu, kada je Hanga bio na poziciji 1, Zvezda je počela malo više da preuzima. Mislim da Javonte Smart mora defanzivno bolje. Što tiče njegovog napada, te neke šuteve koje je uzeo, nisu bili u pravim momentima, ali nekako to mi je okej, zato što u tom trenutku rezultat se juri. Zvezda igra sa 4 mala, pokušava da ubrza utakmicu, da šutne što više šuta za 3 poena da bi stigla, tako da ne zameramo toliko napadački, ali defanzivno je bio jako loš. On je taj koji je razigrao pročidu, koji se dosta kocku u nekim situacijama, lako je ispadao. Skakao je na svaku fintu. Da, lako je ispadao i jednostavno za ovaj nivo košake ja znam da on nije takav tip igrača, on nije doveden da bude defanzivac, naravno, ali opet mora da postoji neki nivo čvrstine u Euroligi, u odnosu na to, naravno, kakav ti je protivnik,
on je, kažem, razigrao proći da posle ni Lazić nije mogao da ga sačuva koliko je bio u dobrom ritmu. Tako da taj neki deo mislim da kod njega mora da bude bolji, jer on nije napadač koji da bi ga ti trpio zbog napada, nije on toliko dobar u napadu pa da može ga trpiš odbrani. Ali to jeste slika Zvezdine sezone, da u ovom trenutku bez Smarta Zvezda ne može, jer nema igrača u rotaciji. Naravno da je svima koji su ga i doveli jasno da on nije evroligaški top igrač, nego to je prosto bilo na tržištu u ovom trenutku posle povreda Topića i Nedovića. Ali mislim, eto, sam si između ostalog rekao da ako je to, ako se Zvezdina sezona lomi i zavisi od igrača koji je došao iz G lige pre 15 dana, u ovom trenutku onda problem je mnogo veći nego što, ha, jeste, nego što kako, se zapravo mislim, možda jeste, i činio. Jeste, s tim da, na primjer, da igrao Tedosić ove dve utakmice, možda bi Zvezda dobila obe i onda bi bila neka skroz drugačija slika, jer stvarno toliko se osjeti. U kreaciji Zvezda je imala 9 asistencija kao ceo tim. U suštini, sve igrače Zvezda, pogotovo Jaga. Jago je nizak i sad Alba je bila u dubokom dropu, nije pomagala sa ostalih igrača i puštala Jaga da bukvalno igra za koš, da igra 2 na 2 sve vreme, bez prevelike pomoći, da ne bi ušlo u rotaciju. I sad Jago je nizak, možda mu se parira na šutu, možda mu se parira na pasu, on će naravno da ubaci neke poene, ali... A nije ni birao, nije baš ni birao prave šuteve. Pa nije, naravno, zato što mu suštinski ta vrsta odbrane ništa ti nije otvoreno, sem ti. I onda ti, a sad nećeš da preteraš, a onda on... Tako, malo... Pokušava balansira, nema on sad tu kreaciju ko te hoćeš da izmisli koš neki... Ovaj, i neku komunikaciju sa saigračima, neko utrčavanje, backdoor, nešto što Teo ima sa svakim saigračem povezano. Tako da, mislim da je Zvezda trenutno lakša za spremiti mnogo više. Znaš da je Nedović taj koji možete napraviti problem iz pika, iz prodora. To je Alba branila next odbranom, gde se uvlačila s prvog pasa, što je bilo jako, mislim, jako dobro s njihove strane da su probali Nedoviću da zaustave taj prodor i, u principu, to je to. Da, e sad, spomenuli smo puno toga, a i Teodosić je nekoliko puta sad, nekoliko puta u toku sezone, njegov značaj, iako u 37 godina, on je praktično lider iz Zvezda, kad ima njega, čak i na klupi, verovatno to sve bolje. Ovo je bilo prvi put da je on bio van tima, odnosno nije ni putovao sa ekipom u Berlin. I očigledno se osjetilo da nema vođe i da nema, praktično da nema tog karaktera. To je jedan od problema koji je bio. Definitivno, to je falilo. Mislim, ono što smo mogli da vidimo kod Teodosića kroz celu sezonu je taj neki pristup, emotivni pristup na svakoj utakmici. Videli smo i nervozu, i ljubav, i svašta nešto što je nosio sa sobom cele sezone, i vidi se da mu je jako stalo. I jednostavno vuko i ostale igrače. Teodosić nije neko ko je poznat kao igrač koji će svaki put da se baci za loptu, koji će da se spusti u stav, da odigra odbranu. Mi znamo šta je Miloš Teodosić bio u njegovoj karijeri. Tako da u Zvezdi mislim da se napreže i više nego što se naprezao poslednjih 7 godina, gde god je igrao. I povlačio i ostale igrače sa sobom dodatno. Međutim, evo, sad... Moj utisak negde da je Zvezda, opet rekao sam i malo pre, defanzivno trebala je da odigra, s obzirom na manjak tog kvaliteta i kratak roster, trebala je da odigra neku destruktivnu utakmicu, ružnu, poprilično ružnu, i da iz toga traži šansu da pobedi. Međutim, Zvezda je fokus kroz smetnula, a kada nije mogla da da koš, mislim da je bila 3-4 minuta u prvoj četvrtini bez poena, pa je Bolomboj neki putback imao, dao je neki koš iz odbitka, i probio je, razbio je taj maler, ali jednostavno Zvezda se od tog momenta okrenula napadu, da pronađe način kako će da ubaci, iako je i ta prazna 3-4 minuta u prvoj četvrtini bio rezultat možda 14-12 za Albu. Ne znam što su promenili, što su switchovali mindset, ali to apsolutno nije donelo ništa dobro, i Zvezda je vrlo brzo u druge četvrtini otišla na minus 15-16, ne znam koliko je bilo, ne znam koji je tačan rezultat bio na poluvremenu, ali i odlaziš na pauzu sa minus 15, ne dešava se ništa u trećoj četvrtini, i na kraju
Za mene možda jako kasno, slična se situacija desila i protiv Asvela i sada protiv Albe, da možda za mene je kasno, trener Sveropoulos stavlja Gidraitisa na 4. I Zvezda spušta razliku, tako je bilo i protiv Asvela, tako je bilo i protiv Albe. A znamo svi da je Gidraitis na 4 povukao, u jednom delu sezone povukao je Zvezdu ka seriji dobrih rezultata i Zvezda je ušla u formu. Mislim da je utakmica ili dve pre Partizana, ili možda čak proti Partizana, i taj small ball je doneo Zvezdi svašta nešto. Ne znam što je trener Sveropoulos pobegao od te ideje, možda je hteo da... Ne znam, nemam odgovor, voleo bi da mogu da ga pitam, eto iskreno, da, ali mislim da je to možda Zvezdi, da je to Zvezdi možda bilo jako oružje koje u ovim trenucima poslednje dve, tri utakmice nije dovoljno koristila. A videli smo eto i protiv Albe da je Zvezda došla u situaciju da dođe s nekih minus 20 na minus 22, koja je bila najveća razlika? 22. 21, 22. Da, 22, tako, minus 22, da dođe na minus 5 i da ima šut iz Ćoška, je imao smart za minus 2. Koji nije bilo šut, da pravo. Nije, bio je sam otvoren šut je bio iz Ćoška, ali eto, to je što je. Ali eto. Prevelika potrošnja i onda na kraju, mislim... Ostaneš bez energije. Ne. E sad, meni je zanimljivo to što si ispomenuo da Teodosić je pokazivao mnogo toga ove sezone, više nego što je pokazivao možda i u prethodnom delu karijere. Pre svega na tu agresivnost i u odbrani, da se napravi i faul, da se napravi neki jak faul i to. A to je možda ono što je Jago juče falilo, da on je prvi faul, mislim, napravio u poslednjoj četvrtini, a je bio je na terenu 30 minuta i bio je taj koji uz, ajde kažemo, Lazića i Hangu treba da bude taj bek koji pritiska. Da, jeste. Pa pričali smo, ne znam, davno smo ovde pričali kada je Šone prepričavao situaciju kad se Kampaco na zagrevanju ono, radi čovjek u pijač. Jednostavno, igrači tog takvog kalibra, sajza i tako dalje, jednostavno moraju da rade stvari na 300%. Ja smatram da je on taj koji, moje lično mišljenje, mora da ga Zvezda da ga iskoristi i defanzivno i ofanzivno. On je neko ko može da izvrši pritisak po celom terenu, da odigra agresivno. To je pokazao, pogotovo na domaćem terenu, i mislim da je Zvezda morala, i trener je morao da nađe neki zajednički jezik sa njim, da on to radi sve vreme dok je na parketu, a ne da juri momentum. Kampacu je neko ko je, kome to nije trebalo da se kaže, on je to samoinicijativno radio, ali i on je mogao da samo da prekopira taj model, jer ima idealnog čoveka tog sajza u Evropi da pogleda otprilike kako bi trebalo se igra, ok, na nekom nižem nivou, niže kvaliteta, ali opet da to bude model koji on može da koristi, i mislim da tu Zvezda ima dosta prostora. I to o čemu pričaš, kasnije dođe na naplatu, ali to je upravo ono o čemu mi pričamo, o čemu sam ja sad pričao, i ponavljam opet, fokus je bio na napadu i Jago je tražio da ubaci 35 poena, možda bi bilo dovoljno i 15 da je uradio defanzivno ono što je trebao. Mislim, možda bi to bilo dovoljno Zvezdi za pobedu. Da. Ali šta bi bilo kad bi bilo. Da. E sad, još jedna situacija, odnosno da se primetiti da čini se da i trener Sveropoulos, kada nema Teodosića kao opciju, nema nekih, da kažem, drugih opcija, odnosno nema neki plan B, kako da pronađe organizaciju i da i on, čini se, možda suviše se oslanja na Tea u tom nekom delu organizacije. Nemoguće da se ne oslanja. Baš je teško da imaš takvo oružje, izvinjavam se što upadam, ali kad imaš takvo oružje, jako je teško. A i u njegovu odbranu moram da kažem, on nije selektirao ovu ekipu. Apsolutno, da. Jednostavno, jedan igrač je doveden od kad je on postao trener sa strane. Dva. I jako je teško, mi možemo, možda on sedi na svaki dan ispred ogledala i kaže kad bi ovo bilo drugačije i tako dalje. Plus je izmasakriran povredama. Tako da mi sve ovo što pričamo, on je u jako nezavidnoj situaciji da uopšte nešto napravi. A videli smo Zvezda odigla je dve nedelje ili možda
dve, tri utakmice za redom u nekom 90% sastava, da, da možda jedan igrač eventualno povređen ili je rovit, pa je vezala, vezala je par pobjeda i ušli u dobar ritam. Šta bi bilo da je Zvezda sve vreme ovaj, u full rosteru. Izvinjavam se, ali morao sam da se nadožem za Teja. Dobar advokat Janisa Sferopulosa. Ne, ali realno, takva je situacija. Trenerska, to pričamo, je... Ne, pričamo o Željku koji ima 15 igrača na raspolaganju, a pričamo o Sferopulosu koji ima, ne znam, 9 igrača, 10 realno, na raspolaganju. Da. Jeste, i probao je, juče sam, kad sam gledao utakmicu opet, stvarno je on probao da kreaciju izbaci iz ruku i Jaga i da prenese na drugačiji način što se tiče ekipe, a to su neke izglede kreće za šutera, da li za Gidraitisa, da li za Smarta, da li za Nedovića. Zvezda dubinu nije mogla da pronađe juče zbog sajza koji Alba ima. Dakle, sigurno bi spustio loptu dole više na Mitrovića, na Bolomboja, ali Alba je velika Alba i teško je dole, niko nije uspio da reši dole od visokih igrača, tako da je sve palo na ruke ovih spoljnih. Gde ti uporno, i onda kada pokušaš da napraviš neku napadačku petorku, to će ti trpi defanzivno, opet ne možeš da igraš ono što si teo na drugoj strani. Zvezda je protiv Partizana, kažem, vraća se, jer je to Zvezdina defanzivna najbolja utakmica ove sezone, kada je svela Partizan na baš mali broj poena. Ta Zvezda sve preuzimala. I ja verujem da je Topić tu, da je Teodosić tu, da bi Zvezda i protiv Alba preuzimala i da bi to bio sistem odbrana, ali sa Jagom to ne možeš da radiš. Tako da puno tu stvari je probao, kažem, trener Sferopulos da prelagodi, da promeni. Ali jednostavno kada nemaš u spoljnoj liniji igrače koji mogu ti nađu instant rešenje u nekim trenucima kad se utakmica lomi, kada Teodosić kada uđe on, znači protivnik se sprema za njega 7 dana, on uđe i prvi napad baci to što ste vi spremali 7 dana i to prođe. Da. Znaš, i onda moraš da uđeš u promenu odbrane, u ovako, onako i to onda cijela ekipa dobije jednu novu dimenziju i svi igrači su od njega bolji. Ovako je, i slažem se sa Boltom, stvarno, rešenja koje može da ponudi trener Sferopulos je jako usko u ovom trenutku što se tiče neke raznovrsnosti. No. Tako da, eto, to je. I naravno, i sad, opet bih morao da se vratim na to kakva je selekcija napravljena. Na Napiera opet, jel? Ne, ali ne samo na Napiera, nego u smislu da ni tokom sezone, konkretno trener Sferopulos je tu od petog kola, mislim da je došao posle kola. Nije ni on sad dobio neku pomoć, i pogotovo ne na vreme, nego se dosta se čekalo i na Gillespija, dosta se čekalo na te neke odlaske. U principu da je to sad, ono, kao što sam spomenuo, Gedrajtis odigra loše zato što igra mjesec i po dana 35 minuta, očigledno da mora da dođe i kod njega do zamora. Sad, ono, ima ljudi koji razmišljaju mnogo crnje, pa kao još se samo on nije povredio. Bolomboj isto igra veću ulogu nego što je vjerojatno bilo planirano. On je imao neku sitnu povredu i on isto igra. To hoću da kažem da možda i taj trener Sferopulos malo ostavljen na vetrometini s te strane pomoći neke do selekcije kasne ili nedovoljne. To je sad... Dobro, pravilo je, nije dozvolilo pre polusezone da se dovede neki igrač. Je li tako? Da, iz Euroligi, da. Iz Euroligi, ali opet, znači, kažem, Efes je imao probleme, pa ne kažem, ne veće, ali slične kao Crvena zvezda. Mislim, ajde, veći broj igrača, ali oni su reagovali na tržištu, su on, 2-3 nove igrača, ne iz Euroligi, nego iz drugih Euroligi, da odmah neko može da pobegne. Evo sad je Olympiakos, je pribegao da dovede ovog Mozesa Wrighta, jer kao, prosto moraš, eto sad. I sad se vraćamo da li uopšte ima na tržištu igrača i ko kako radi, to je jedna od stvari. A ono što sad Zvezdu čeka jeste da u tom svetlu 9-13 loše šanse, još gore šanse nego što su bile prošle nedelje, dolaze dve španske ekipe, Barsa i Valencija. Valencija koja je pobedila Baskoni u gostima onako poprilično lako, možda i lakše nego što se očekivalo. Markus Havard, koji je prošle nedelje nije mogao da promaši, 1-9 je šutirao trojke. Tako da, takva ekipa dolazi i uz Barcelonu koja je vraćala se protiv Milana, ali nije uspjela da napravi potpun preokret i onako, ne uopšte lak zadatak za Zvezdu, pogotovo u ovoj situaciji i pogotovo posle derbija. Koje... Dolaze dva španska tima, izuzetno težak raspored i izuzetno teško duplo kolo s obzirom na poraz protiv Albe i ovaj povredu Teodosića.
Ne znam šta možemo da očekujemo, a Valencija koja igra čitave sezone jako čvrsto i jako tvrdo, mislim da Zvezda ima svoje šanse na domaćem terenu. Mislim da je razlika između dve utakmice dva dana, al tako? Al tako, Zvezda igra utorak, petak. Što možda daje prostor... Ne, utorak, četvrtak Zvezdi, ja mislim. Utorak, četvrtak Zvezdi, što sam mislio da je... Ovaj, ali ako je... Sad ćemo da vidimo. Ajde, baš pogledaj. Utorek je sigurno protiv Valencije, a sad ćemo... Ajde, bar nešto da pogodim. Čekaj, sad ćemo da vidimo. Jeste, utorek, petak. Idemo, a? Dobro, dobro. Matirao sam vas obojicu. Bravo, Boltiću. Da, eto, eto, kao ako neka... Ta dva dana dosta znači. Da, da. Srećno, a nema putovanja? Nema putovanja, Zvezda je u Beogradu sve vreme, tako da... Vidjet ćemo, ako se vrati Teodosić, Zvezda, naravno, povećavaju se ozbiljno šanse. Jako veliki ulog za vikend protiv Partizana. Utakmica, borba za prvo mesto, pol pozicija u ABA ligi. Ovaj, Zvezda će sigurno staviti fokus na tu utakmicu, a onda duplo kolo, pa šta bude. Nećemo davati prognoze, prošle nedelje sam dao prognoze, pa sam promašio ove nedelje. Neću ništa da pričam. Ove nedelje će Šone da da prognozu. Ajde, Šone, prognoziraj, ajde. Čovjek, igra si za... pa, za Zvezdu i duel protiv španskih ekipa. Znaš tu ACB, NDS, biće ligu. Gusto, biće gusto. Mislim, vedi, Barcelona je izgubila u Milanu. Barcelona koja je posle nekog dobrog perioda ušla malo u neki, verovatno i zbog povrede La Provitole i sve se to malo tamo poremetilo, ali eto, Barcelona dolazi sigurno. Barcelona je slavila između ostalog protiv Partizana u Beogradu, tako da nemaju sad kao neki problem sa arenom i sa tom domaćom publikom. Da, pa Valencija, kao što je i Bolta rekao, izuzetno čvrsta ekipa, jedan od najboljih defanzivnih ekipa u Euroligi ove sezone, na tome grade rezultat. Oni nisu pretarano talentovana napadačka ekipa, nije to roster. Kada ih uporedite sa ekipama gde su na tabeli, to je značajno loš i jeftini roster. Jako imaju na tim najvažnijim pozicijama jako dobre igrače, i Jonesa i Brandona Davisa i Ođela na tri, tako da... I došao i Pengos, no. Da, tako da... Teška utakmica sigurno posle derbija, to je 6-8 sati, ili tako, utorak se igra, a u derbiji će sigurno biti velika potrošnja i fizički i emotivna. I mislim da će dosta zavisiti od zdravlja Teodosića. To je u 40 sati, kao što sam rekao, dve utakmice za Teodosića iz povrede, gde je on ključan i za jednu i za drugu utakmicu da Zvezda pobedi. Tako da, nadamo se da će izdržati prosto fizički, pa onda u petak Barcelona. Barcelona koja jeste pobediva u ovom trenutku, dosta ekipa ih je pobedilo, i Alba na svom terenu i Armani. Stvarno su izgubili dosta gostovanja u nekom proteklom periodu, ali kažem, Zvezda je u ovom trenutku, uz povrede koje ima i neke probleme, treba da ide utakmicu po utakmicu, pa Partizan, mislim da će, ukoliko ova nedelja ne bude uspešna za Zvezdu, što će duplo kola, da će čitav fokus biti uskoro na ABA ligi prosto i da je to normalno. Klasična Zvezdina sezona, to hoćeš da kažeš. Pa, znaš kako, Zvezdina sezona je prošle godine, sjećaš se kad smo počeli tamo negde u martu, kad sam došao da snimamo, i sad ti položi Zvezdina raspored, ona je kasnije, mislim imala isti skoro ili imala pobjedu više, I pogledaš, ali nije bilo play-ina. I pogledaš raspored i jako, ovo je 7-2, mislim, znaš, ali stvarno 7-2, kući imaš sve ekipe koje onda izgubiš od Albu prvu. Znaš, izgubiš od Bayerna utakmicu gde si vodio ceo meč, izgubiš od Panathinaikosa u Atini. Izvodio 15, da. Panathinaikosa koji je nikad loši. I sad ti kad sabereš sve te pobede, a stvarno pobede koje su realne, ne sada je mogli su nešto u gostima, Baskoniju, ne, ove pobede koje su, evo sada su dobili Asvel i Albu, Zvezda je tu sa svima u play-in borbi, tako da Zvezda je, što se tiče kvaliteta nekog tu, kada je kompletno, to nema dileme, pokazali su one dve nedelje da su pobedili Fenerbahče i Partizan. I ko su pobedili još? Milano su gostima. Tako da su te neke povrede i neke mane postaju vidljivije i to je na nivou Euroligi jako teško nadomestiti. Od ostalih utakmica, eto, Efes je u jednoj zanimljivoj utakmici na kraju izgubio. Boboa je
malo nagazio. Za milimetar. Da, za milimetar. Pa je, prvo su pokazali da je trojka, na kraju su gledali snimak i to je možda i rešilo utakmicu. Elio Kobo je se vratio posle vaspitne mere i onako uspujemo onako da izvuče živu glavu, iako se čini da se Efes diže u ovom delu sezone. Mora, apelujemo na Evroligu da poradi na rezoluciji onih kamera, onaj zoom, da, ne vidi se ništa. Mislim, i uglovi i da je rezoluciji. U pitanju, da. Stvarno je bitan moment, desi se često, jako često odlučujući neki momenti i mutno, ne vidi se ništa, ko je diro, šta je diro, mislim, ako pričamo o nekom ozbiljnom takmičenju, mislim da i taj deo mora Euroliga. Apel. Čujte me. Čujte i počujte. Taj deo neka se popravi. Efes, Buboa, milimetar, malo je falilo, ali Monako je Monako. Da, ozbiljna ekipa i Mike James, onako, čini se da u ove sezone onako je igra, ima tu lidersku ulogu i dalje on priča i po medijima i na društvenim mrežama, ali čini se da mu je fokus mnogo bolji i da mnogo više doprinosi ekipi. Tako deluje, vidjet ćemo u završnici sezone. To. Da, meni on uvijek isti. Znaš, ja kako god da... Nikad, jako retko sam doživio u karijeri i kad sam igrao i sad kad pratim da je neko sazreo od toga, ako je bio u nekoj krajnosti, jako teško da se promeni kao jednom je zreo, da vrati, kao donosi sve dobre odluke. Mislim da je to tempirana bomba. Da. E sad, od ovih utakmica, onako, možemo polako da pređemo i na fantasy. Ove nedelje se vjerovatno... Zaboravio sam, aj ti si zaboravio. Ja sam stvarno zaboravio na prvim ekipu. To hoću da kažem, dobar deo igrača, fantasy igrača je imalo Pabla Lasa za trenera. I ja isto, da. Ja isto. I Bayern kod kući izgubio od Asa. Minus 10. Da, i to onako baš, ono, pa ja bih rekao jedno od većih iznenađenja u sezoni. Mislim, okej, duga sezona pa se dešavaju, ali baš malo ko očekivao da se to desne. Da, pogotovo što je to Bayernu bila utakmica za gore, da pobedu uhvate iznenađenje. Jel... 104. Ja sam zaboravio, meni je Milutinov postavio, tako da sam potpuno zaboravio da menjam. Ovo mi je od prošle nedelje. Postalo ti od prošle nedelje, a dobro. Samo sam uspeo... Dobro, imaš i ti tešku nedelju, tešku utakmicu, tako da ćemo te razumeti. Neplanirane. To. Čekaj samo da im, ja sam mislim da sa nekih 130 poena ove nedelje, tako da... Kako si to skromno rekao? Da, neki 130. Pa ne, mislim da nije to sad neki... Pošto igramo u neku ligu gde ozbiljni igrači, tako da to nije nešto... I nezaobilazno. Kako stoji brat? Nismo ga spominjali. Pa je. Ali u stvari, pogodio je bre prošlu kolu Milutinova, da, sad ću da nisam. Samo da im... A nije ono magaz beto, čekaj. To će neki... Tu si ga uradio, je. Pa dobro, sad, najvjerovatnije će Max Beto u ligu fantasy... 92. Izvini, 92. to. Dobro. Što je? Dobro. Nadoknadivo, da, ali u Max Beto u ligi Grci dominiraju, trenutno su Grci kao, izvadili su kao najbolji igrači, tako da apelujemo na srpske igrače da pojačaju malo. Naprave bolju taktiku i bolji izbor igrača da... Kom je bio kapiten oko? Kapiten Campazzo, 23. Da. Eto, to sam pogodio, Baldwin mi je bio kapiten, sa ukupno 72 poena, tako da... Svaka čast. Ali mogu javno da se ukanalim sa izborom centarske linije, Timan je ostao. Pa je verovatno najgore utakmice ove sezone. Pa povredio se bi ono... Da, ali i pre toga je isto ispromašivao da neki zicer. Minus 90. Minus 0.90. Minus 0.90, da. A drugi, problemi s Olimpijakosa sa centrima. Nema Fala, nema Milutinova. Ubacio sam Petruševa, nadajući se da će ima neku veću ulogu. Skromnih 2 poena, tako da... A ste bilo sa Ralom bilo, tako? Da. Što opet, okej, ali očekivanje, da. Tu je opet, Sikma je odigrao veći deo na pet, imao double, tako da, eto. To je što je. Koliko ste poena? Dobro, ajde, pobedio sam to, to sam želao da čujem. Eto, ne dešava se tako često.
To bi bilo to za ovu, što se meni tiče, pobjedničku epizodu MaxBet podcasta Euroleague Chitchat. Ja vas pozivam da je pogledate na našim platformama i da budete uz nas i nakon sledeće nedelje duplo kola i nadam se da ćemo biti u boljem raspoloženju i pričati o, ajde, 4 pobjede. Bilo to nekad? 4 pobjede, Zvezda Partizan. Ali sam optimista. Šalim se. Šalim se. Ništa, do slušanja, do gledanja. Prijatno. Slabom, da.